Tak. Je to pesma, to se čuješ, bu. Je to pesma, kada du du du. To je moja pesma, koja bude, bu. Je li pa ne znam, ali to je moja pesma, pevao za nju. Kakva je to pesma, to se čuje, majko moja zdrav. Oči, uši, usta, nos, guzara moja i polni organ. Hoćemo li napraviti jedan CD dječjih pjesama? Pa hoćemo ovako. Evo možda pjesma kako da se upoznaje svoje tijelo. Mala djeca imaju sve što imaju veliki ljudi. Ne, no što imali prije nisu imali pre. Treba tako da ide početak. Piša. Ne to. Ali može ovako, evo možda to nije dobra pjesma, ali može ovo druga pjesma. Oči, uši, usta, nos, glava, ramena, kolena i stopala, a guza i piša. Ne valja ni to, nego ovo može. Recite mi drugari, šta je to u stvari? Video sam juče ujku kako nekog guzi. Šta je to, šta je to? Dera sada sam u tuzi. Ne misli se u tuzi, nego je tužan jer ne zna gdje mu je ujak. A onda ide odgovor. To ti je normalno, ujka svako čast. Gdje si gledao? Zove to je njegova mast. Imaće ujak više problema u životu nego to što ti vidiš sad da grehotu. Tak, to je njemu lijepo, ništa ne brini, dosta je zajebano kad cen. Procijeni. To su te, baš vidi za... Srca ujak nešto ubada, možda je to haos u njegovoj gordici, a možda nije ništa, nego se bojim, ja za ujaka stojim. Jesi li ti siguran da je ujak tvoj? Ili je to možda neči ujak moj? Kako nastaju mali stonići, pitao sam ja, tri la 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 la. Rekli su mi drugari da se isto prave, kao makad se prave i pčelice male. Nekog jebe, da li... nekog priča, da li je tu zima ili je tu kliča. Možda će da dođe neko bolje vreme, pa da će da jebe i debelo štene. Ajde povedi ga ti, malo štene neka ne zuji. Ajde... Bol boluje, letpa Fatma, pojila je drobom Branka, bistrim drobom sa prizora, sa kurita Ivanova. Ne pomaže grobar majko sa korita Ivanova, nitu radi, nitu radi. Ne pomaže grobar majko sa korita Ivanova, pije cudnu bada bolja, hodna kuta oba doba. Zamisli to što se radi, majko moja.